24 sata preživljavanje. Pazi! Ko posljednji dođe do Taura? Oni ljude spavaju. Dobra vatra, bonni! Danas snimamo 24 sata preživljavanje. Jako je kejscer. Jako je kejscer, ne priča. Čekaj. Moramo da vidimo. Ćao Marina. Ćao Boki. Čekaj, moramo da vidimo da li smo sve poneli. Skank, belo, gaće, kondomi, bora, ona snima. Kondomi. Šalim se, respekt za Isidoru. Ljudi, krenuli smo ka odredištu. Za koliko smo tamo? Za možda 10 km. 15 minuta, tako da blizu smo. Če ja ga ovaj retard ispred, vidi kako vozi ovu ova klasu, ma umrećem. Aj prešišaj ga. Mogu ti da se ošišaš iskreno, za klip. Pretiče ga! 202, o, 300 sat, zalepih se za sjedište, brat! Uspori malo, ne mogu, zalepih se za sjedište, što je ovo? Zalepih se za sjedište! Ne mogu, Marina, nemoj da me nudiš da jedem, ne mogu, hoću Bokije oduzem. Ne mogu, hvala. Čekamo, inače ide jedan drugar koji nisam znao da ide. Biće mnogo dobro. Šta si kupila, Marina? Mrežica najprije. Pečenica Zdenka? E, to. Majmune! Nije bilo somuna, da znaš, uzela sam ovo. Somuna? Nije bilo somuna, ovo nešto slično. Somuna? Dobro je. Jebem ti mamu, Veljko. Šta radiš? Moram sam se obrišao. Gde je brat? Gde je brat Kostreš? Šuri šator, ja spavam u tom sam, voli me kurac. Vi spavajte u ova klasi. Samo ga baci, on će sam da se pretvori. Brat je si. E, ko je biro ovo mesto, mato? Vidi ga, brat! Ja spavam u šatoru prvi red. Če ja testiram šator? Šuri, brato! Ovo je ja seks! Oh. Znaš gde je to jaja? Majke. Moja Barbie, voli shopping, skupe stvari da vari. Brat, Boki, stop! Moja Barbie, moja Barbie. Ljudi, ovakva je situacija trenutno. Oni dalje nameštaju šator. Jedno 20 minuta smo svi nameštali šator, ne možemo. Previše vetar duva, jedva me sad ovde čujete. Jedem i dalje ovo pecivo. Dođi ti kažem, zbog auta, retarde. Dođi ti kažem zbog auta. Kako ćemo da ga pomerimo? Jebem ti. Debeliš. Dobro, ustaje mi iz auta. Čekaj da uđem. Znači tu je s nama, dođi se predstaviš. Samo stavi glavu tu tvoju. Brat je u fuller preko je pravio čupi, vidi ga bar. To je dobro. Znači brat Mare, tu je brat Boki, Bokija znate. Ovde je lagano troje. Ovde je seks, znaš koji? Brate, šta se dešava, gde se nalazimo? Nalazimo se ljudi trenutno na Svinjskom jezeru. Je se zove Svinjsko jezero? Svinjsko, brate. Svinjsko jezero. Brate, predobro je. Vidi ovaj vibe. Bebe, ja. Marina, snimi malo tu okolo. Vidio! Koji su mi pederi? Pederi. Tu je s nama Boban, Boba ne dođi. Tu je s nama Bobi. Rekao sam ti da prestaneš da pušiš to govno. Sad ti jebem, nemaš. Čekaj, predstavi se za kameru! Predstavi se za kameru! Boban. Reci da smanji muziku, samo proviri glavu. Samo proviri Danas imamo 24 sata preživljavanje po najvećem vetru. 1. maj inače, tako da like, share, subscribe. Idemo napolje, gledajte koji vetar, otključaj mi vrata. Ne tu. Gledajte sad ljudi koji vetar, samo da izađem. Pazi vetar sam. Jao! Čekaj da vidimo, Mare, upoznaj nas sa tvojim kribom. Buraz, ti imaš i hodnik, brate. Imaš više mesta. Ja vidiš nešto, ćeš da upališ svetlo, brate. Ne, seren, imaš svetla! Ne, brat ga živi, brate. Dođi, Marina. Dobro, Marina. Ne, šta pika. Dođi, Marina, sedi ovdje. Koji imaš godina, Marina? 19. 19, nije loše. Prestori više goda mi dolaziš, bre, u kuću. Slušaj, slušaj Ma reko malo alkohola da uzemo, ne znam gdje smo stavili alkohol. Tu je hleb, paradajz, GG. Gdje mi je alkohol? Luk. Ko je pano luk? Mladi luk. Znaš da je neko ukrao alkohol, 100%. A je izvadio neko alkohol. Aj, Bobi, otvori. Ovo samo zbog ove pesme da pijemo. Drži, otvori. Šta li kradi? 5 minutes game. Ko je ovo buraz, Somers? Razbiri, Bobi! Kad dođe zima, vodim te gde ima palmi. Moja Barbie, jaj.
Moja Barbie je drama, voli da napravi skandal. Kad joj treba reklama, prošeta klubom i zapali. Ne zove kad ide iz grada. Pravimo vatru, ljudi, mislim ja blejim, oni prave vatru. Jebi ga. Ovo je roštiljđija, isti roštiljđija bok. Glavni majstor ovde. Glavni majstor, ljudi, ja sam za ono fine dining. I to da nisam ja za ove leskovačke roštilje, razumete? Ovaj bata je za to spreman. Probaj vodu. Skoči u nju. Čekaj, da vidim, da vidim. Čekaj za klip, samo da probam. Samo da probaš za klip. Sluši sad, imam ideju, naš četvorica, ovako. Šta sam ja, peti? Ti se ne računaš. Malo se pomri, imam djelaku stvar obraćao. Ma, brate! Tu su ove glave i sad slušaj. Ko posljednji dođe do tavora? Inače, na ovom mjestu se nalazi kao mala kula izvidnica koja je udaljena 600-700 metara od nas i trebala je da bude fora, da kažem, ko posljednji stigne do tauera peče roštilj, ali ipak se ovo desilo. Ko posljednji dođe do tauera? Mi crkli. Ko posljednji dođe do tauera? Jede najviše. Sve poslovo! Zna da ne mogu da spavam, iako svi su zaspali. Sad ću da idem okolo, oni idu uvude, ja ću ići uvude. Zajebat će onog retarda. Gde će da trčim za 3, 4, 7. Barbika, plaćam sam. Barbi do me! Ona rola svaki dan, moja plava Barbi do. Samo moja Barbi. Moja Barbi. Moja Barbi. Ušlo vod, va? Au, GG. Sad se sklađe upalo vod. Pazi! Ne! Zovi je, daj veliki stav! Bari! Da vidite samo ljudi lifestyle. Tu smo ljudi! Let's go! Let's go! Šta si uradio? Ovi su ljudi otisli po drva. Kostreš, burazer i ja chillamo malo. Baš ga chillamo, brate, na najjače, brate, kunec. Pogledaj ovo, pogled, Boris. Tu imamo pogled na more. Šali se malo. Vidi pogled. Tu imamo pogled na vatru. Dobra vatra, Boki! Hoću da vam kažem da ostavite like, share, subscribe, sada je fazon što jako duva veter i ne možemo... Au. I Kelly se sviđa traka! Jako duva veter i znam da se pola ne čujemo i to, ali budite cool i ljubav zbrat. Šta imamo ovdje? Imamo Chardonnay tu, čašice, okej. Ko pije sve? Marina, Kostreš, Mare, Bobi. Mi hoće spava, pičkica je. Ljudi, inače ovdje spavamo, a inače se nalazimo blizu Dupljaje, to je jedno selo blizu Vršca. Pola četiri, prvo pije drugarica Marina. Inače, ne pravimo šprice. Vidi se da si konobarica, ej, držiš. Ne vidi se. Okej. Inače, ovo je Chardonnay 700 kinti, tako da ja mislim da će da opravda cenu. Ne znam koji je. Koliko duva vetar, ljudi, vi niste svesni. Mislim, ona i vi slavite isto 1. maj, tako da znate ono. Mislim, mi smo ovdje u Vršcu, ovdje košava ubija. Aj, živjeli. Košava ubija. Živjeli. 8 grad. Dobro je. Malo više kiselo ovdje. Da, baš je kiselo, brati. Ja volim kiselo. Kiselo? 12,5% alkohola. Jako, kako da je pokvareno, Boris. Ovo je moj. Brat peče tamo. Boki, uzmi vino! To je to, kod nas kiša. Kod nas nije kiša, brate, kod nas radno. Pijem Chardonnay neki. Znaš koliko je kisa u Chardonnay? Obrve, čoko bananice. To me ljudi sprdaju za obrve. Šta fale mojim obrvama? Gdje ti Isidora? Ko je to? Čalim se, tu je negdje. Isidora! A ne, nije krenula sa mnom. Bravo! Bravo! Znate koliki šator? Ljudi, sad ću da izađem, da vam pokažem. Pogledaj. Tu je, braćo, ful. Boki, šta kažeš za meso? Ljudi, preživljavamo inače, nije šuma, ali prele. Šta je ti? Evo, brate, pričamo o životu. Dobro je, možda. Idemo da isečemo malo salate zbog nervog kapućica. Pravimo salatu, pošto preživljavamo, kao što znate. A, isekao sam se. Evo, ovo mi odnese dubaci. Došao, brate, da sječem luk, bato. Morao sam zalepiti plaster, bato. Gdje ovo da stavim? To je, bato, ovo preživljavanje, jej. Gotova salata! Šali se, nije gotova salata, ali suvi je paradajz. Veliki nož, a mali paradajz, brate. Sad ćemo sipamo so, ali imam dosta soli. Ali moramo da vidimo gdje ćemo tu so. A tu mu devojka, a tu mu sisa. Ko ima najčistije ruke? Ti nemaš, ti imaš najmanje čiste. Brate, probudio si se i za dobro jutro. Ja imam sokić, odnosno malo nešto alkohol. Ko je kupio ovo oko WC papira? Ti! Dže, a šta si stavio u sandvič, to me zanima. Brate, burger, sos i ovu salatu koju si pravio. Čekaj. Šta si stavio, batak i belo meso, šta? Da. A vidi se, treniraš, bura. Ajde, taste test.
Šta kažeš? Jebem kevu. Dobro, a? Hoćeš malo alkohola? Au, brate, ajme ocepi malo. Ja sam gladan. Moram ja da jebem. Mogu jebem sebe. Koje šurenje, buraž. Ljudi, sad ću ja da probam. Neću sad. Skoro smo sve završili. Trebamo fazon ćevape da ispečemo. Boki, šta još fale? Ćevapi? Da. Znači, još ćevape da ispečemo. Ovo je za mog drugara Bokija pesma. Slušaj, hajde na terasu prišla. E, ja sam ljudi inače donao ove ćevape, samo da se zna. Mare, kakav je ukus? Odličan, brate. Pa ja rekao, ja bi po izgledu rekao da je... A što ovdje imamo? Čekaj da vidimo. Okej. Uuu, ali nemamo dovoljno, brate, fali još. Ljudi, ja ništa nisam, ja sam toliko gladan. Ja sam samo ono što ste videli na početku klipa što je Marina kupila, znači Marina, ti si me nahranila danas. Ona mrežica je šurila inače. Ko te hranio? Sidora! Ajde, probamo, ćevap, šta je ljave doma? Okej, okay. Što ti da mi daš? Neće, ima jako kefizu, snimi ga, jako kefizu. Probiotik posle ovoga. Ljudi, inače, bio je šef u Maxu. Brate, nije loš. Ovo nije loš, brate. Ida. Soče, sad će Marina kaži da li soče. Ej. I dalje smo ovdje, ljudi. I dalje, tu jedan šator. Dobra kamera. O, ja? Ma ne, ti pederu. Ako se pronašao, onda super. Ne, čak dobije. Test. Hoću ja tako. Ne može. Burac ko krabu da jede. Hoću ja. On je zaradio. Šta si ti radio? Daj meni. Ne može. Aj, daj, požuri. Daj, meni! Pa idem! Isidora! Isidora! Ovo je poruka iz Isidoru. Isidora je najlepša. Yes. Na kraju klipa ćete saznati da smo najlepša. Najlepša je posle Velje. Ispečeno je mjesto su ćevapi. Neko? A? Sad ćemo se prebacimo ljudi inače u šator, u kućicu, izvodi i meni odmah. Daj mi jedno belo meso i... Kad je glava? Idemo ljudi u kućicu, pa volimo samo da se izujemo ljudi. U ime ljutine, šer. Šta si stavio, Boki? Burger sos. Burger sos. Je to baš ljuto, da ja pravo. Ne, slatko ljuto. Ne, ovo je baš ljuto, ovo je apako ljuto. Nemoj skem. Nije skem, majke mi, dobar je. Ne. Ne. Tiš Pavlake, bato. On jede. Ljudi, inače, ako čujete nešto pozdrav mi kao traktor, to je mi agregat. Svira meso. A, jel dobro? Boki spremo, respekt. Dobro, tu je bilo. Vidio ovo, molim te, snimi ovo. Aaaa, burger sos, bato. Dobro, dva ćevapa i gledaj sad. Sad nam to možeš. Op. Aaaa, uvidi ovo, bato. Ovo je perverzija. Aj, probaj. Bojno, zove. Mmm. Pogled ćevap. Ćevap mi šuri. E, zaborali smo ovo. Najbitniju stvar, a to je paradajz. Šuri, vato, i muk. Šta radiš? Ja stavljam glavu, retardo. 5 sekunde nije prošlo. Šta je usao? Jel kida, vato? Bjelo meso šuri. Koje se čine bjelo meso? Kević. Donesi usku salatu iz gepeka. Šari, pogled šta je uradio, čekaj. Kida sandvič. Šuri bjelo. Prezo govorimo kako ćemo spavamo večeras. Neko će biti večeras jebali. Sa 4 muškarca. 4,5 muškarca. Nije smiješno. Tamo što sam legao ovdje da spavam. Vidi krave! Krave! Beži u kurac! Kaže će doći ka nama. 100%. Ljudi. Brzo. Samo pogledaj vamo, alo. Brzo, ozbiljno vam kažem. Jooo, ne seri. Idi da izašli samo blisko. Brzo, prosi. Prvi sa kikiju. Pojte. Snimio sad će se hajpiti. Hvati ću te pomoći. Daj mi još vrati. Evo ti reakšan. Hvati će te pomoći. Toko je bilo lagano da ja sam čistim zube od jela. Daj mu ne izgure, ja sam na vrati. Kontejnere uče. Odavde do Šida! Zalize se popi. Muslimović Halida. Hvala ste ljudi vidjeli fajta. Malo smo se fajtali, Bokica i ja. Ubio sam ga od Batina. Daj da namestimo svetlo, alo. Evo ga Mario, ljudi, namješta svetlo. Ja puštam muziku. Ide li ova muzika, druže? Bravo. Tebra, koliko je dobra tišina, samo da ne zuju ovo govno.
Korena frizura. Malo smo ljudi Uno pikali. Igramo Uno 9 sati uveče. Kad ćemo spavamo? Oko 12 možda, za 3 sata. Malo smo se ljudi napili i ja pijem vodu inače sada, znate, tako da javit ću vam se ja još. Pojeli smo ljudi Milku, preždrali smo se ko majmuni. Ljudi, kasno je već oko pola 11, mi bukvalno ćemo sad da spavamo. Evo da vam pokažem samo kakva je situacija. Tu spavamo, nas troje. Evo situacija, tu je brat, ovi unutra spavaju. Tu je Srbija, Srbija. Jedan auto, drugi, treći, tu je agregat, tu je zvučnik, tu je lampu koju smo ugasili. Ni ne vidite sad više reku, ali tu je uglavnom. Prelepo će biti ujutro, tako da ujutro se pakujemo i idemo. Ispekli smo roštilj, jeli smo roštilj, jedno slatko, pili smo, zezali smo se, sprdnja, 1. maj. Eto, ostavite like, share, subscribe. Halo! Dobro jutro, halo. Ovo znači osjeća na svet. Kad se probudiš ukoče, ja sam ovdje stavio čebence, pošto je napolje 500 stepeni. A inače, koliko je sati? Sati je 20 do 9. Idem sad da probudim ove debile, aj sam. Da probudimo Bokija i Marinu, oni su u kolima, brate. I Mare je spavao u šatoru, brate. Mare brzina, tako da idemo i njega da probudimo. Ajmo! Moramo da krenemo. Ajde! Idemo Mare da probudimo. Šaraju kada su drift. Tokio, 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 drift. Tokio, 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 drift. Ušto jaka je egzibicija. Res brazo jutro sam pobio, ne mogu se razbudim jedan. Ođu bro. Mama mia, ja se sadim, možda si ti. Život brije, sunce mora, let sam grija. Ajde, budi se bre. Znaš koliko je? 2 popodne, retarde jedan. I budi se više, moramo da krenemo, oči je kući. Ne gospod, jaka egzibicija. Jau, jaka egzibicija, bato. Kako si dobio od Jučić ovako? A salatica? Ma rukom. Ja ću kačkom i rukom. Smeš, boš? Ajde stavi meni. Znaš da je jako ljuto? Znam, jaš. Stavi dosta. Dosta stavi, si lud? Sti lud! Bura, znaš koliko je ljuto? A ste stavili ko pičke. Stavite još. Ne mogu! Daj burger! Bajde! Ajde stavi, probam to. Uuu, respekt, Elja. Završavamo has, vi ostavite like, share, subscribe. Ćevapa ostalo ništa. Gde ste, luzeri? Oooo! Dobro jutro. Skoro smo sve pojeli, ovo su neke ostaci, ovo će damo nekim mačkama. Ugasi onaj traktor, bre, ti iza! Ubio sam se, razboleo sam se, ljudi, haos. Već sam bio razboleđen. Pogledao, znači jedan šator smo već sklonili, drugi ovi sklanjaju burazeri. Pogledaj koliko je hladno, koliko duva vetra. I ja su vam ovi što stavljaju neke stvari. Bokice! Ja sam sve u usta. Aj, vidimo se, ljudi. Srećno svima, sa tim krntijama. Vidimo se, Bobi. Ljudi, brat. Ajmo, Boki! Ćao, Marina. Ljudi, hvala svima koji ste gledali klip. Ostavite like, share, subscribe. Nas ste uživali, malo smo se sprdali, preživljavali. Vidjeli ste gde smo, vidjeli ste šta smo. Full! Like, share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!